krenemo sa isplatom od 2020. Od 2021. isplaćivat ćemo tako, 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 a onda ćemo mi da kažemo, e ne, mi predlažemo ovakav predlog, da vidimo koji je bolji. Organizuju se neki skupovi koji su po meni više politički. Sindikat nije politička organizacija i ja ne želim, tražimo poštovanje zakona. Tražimo poštovanje... Kao potpredsednik vlade i ministar inostranih poslova da ministarstvo predloži način i rokove isplate radnicima, napaćenim radnicima, radnicima koji su godinama radili, radili bez para. Kako će to da isplati? 10% za Pirot, pa ne znam, 10% jedno. Ima tu i socijalnih slučajeva, ima radnika gde ili suprug ili supruga radi u nekoj firmi. Nisu u istom položaju ako su dva radnika iz Dragoša ili dva radnika iz Poleta. Znači, da se sagledaju ti slučajevi. Imamo predloga da tamo gde su